Evo ga. Spremni, ja? Spremni. Ali ovo je... Da, ali kuš, on ima kut, ovaj ima 170, ovaj 50, 55. Ovo baš moraš nišaniti, ono šta. Ali dobro, vozi, vozi, može, slobodno. Slobodno ti daj gas. Ana, imaš sa linje ono? Imam. Ali ne znam da li ću je staviti, jer ovaj tam, ovaj mi tanki štaf. Ali toplo je. Da, da. A taman ima vjetra koliko treba, samo da... Da, da malo nas nosi. Da. Ja ne volim kaj je ono, kako nas vrlo. Znaš šta, ja ću morat navezat ovo. Ti si već pripremio sve. Meni je sve spremno, ja sam se danas... A ja stavit ću ovaj peškafon do koji imam. Nije nešta, ali ću navezat ove ribice gore. Snima, snima. Kamera ide, ton. Ide. Danas, ljestica 95,5 više ili manje. Da, šta kila. A? Evo je. Bravo, i travu i sve imaš. Sve imam. Bravo. Kuš, ona ti tebi je otiđe peškafon da koji meni na dno. Radio sam na štapu, ona se bacila na iznad naranđasti i ja je povukao. Evo je, bravo. Opa. Evo, kino si joj krak. A nažalim dana da im pucaju ti krak u put. Da. Tako da se ne čudi što ti pukne. Nama je jučer koliko 3-4 komada, samo ti krak ostane. Jer sad valam rijeste i onda im je... ta situacija. To je botele, pa kako me uspiješ? Jesam crn? Gledaj vam. Kako okreneš vamo jebote pas? Gledaj kako me. Čekaj, jel sam crn još? Malo tu, samo malo. Ha, da se... Da, dobro, da ti nisam. Da se... Vi da si bio, di si bio, na lignjama je. Botele, gdje kur... Kako je ovako napuhnuto je? Ovo je trudno. Ha? Je, je, evo imam i ja. Da. Jebote, kad ti vadiš to je opća opasnost. Moram gledati. Vidi, padne mi na ovu donju varalicu. Ovo me gleda kako me je zasrala. Pa nema veze, boli me kuri.
E, ajde! I? Odlično. Ma je, par komada. Nije ništa taklo, 2-3 ure ni tak. Aha. Ne, ovo je, trava. Trava. Ajde. Sam kilo. On baca na ovaj drop shot. Jesi? Čekaj da se ja maknem.